Dragi naši ljubitelji tradicije i kulture, dobar vam i ovaj dan i evo nas ponovo zajedno u Folklor Magazin podcastu. U ovoj epizodi ja se družim danas sa Dejanom Prvanovićem. U našem folklornom svetu mi njega zovemo Prvka. I kad kažemo Prvka, zna se o kome se radi. Deki, dobro ti nama došao. Dobar dan i bolje vas našao. I uvijek se radujem kada treba da se vidim sa vama. Deki, šta tebe dovodi u folklornu porodicu i kada si počeo, kada si zaigrao? Ja sam kasno počeo da igram. Šta znači kasno? Da se bavim folklorom, da uđem u kulturno-umetničko društvo. Imao sam 17 godina, skoro pa 18. Moj nastavnik fizičkog vaspitanja, Raco, ne znam da li je živio još uvek, on nas je u 5. razredu osnovne škole naučio da igramo. Prosto on je bio jedan od retkih tih nastavnika koji se bavili programom zaista. I on je sve nas naučio da plešemo i da igramo. Čak nam je pravio neke igranke u školi. Kasnije u srednjoj školi to je radila profesorka Vera. Ja sam bio iznenađen time. A za kulturno-umetnička društva, ja nisam ni znao da to postoji. Prosto, ne znam, nekako sam se kretao uvijek na drugoj strani nekoj. I onda je u srednjoj školi jedan drugar igrao u Kutu Železničar. Ništa to meni ne znači. On ide na turneju, oni imaju koncert u HNK, HNK, i to meni ništa ne znači. I tu je drugarica počeo meni da priča, ajmo mi da se upišemo. Ma gde, šta? Pa da idemo i mi u taj HNK. Pa dobro, ako možda. I to je ta godina je prošla, a sljedeće godine, to je bilo usmjereno obrazovanje. Sljedeće godine ja krećem u srednju i na jedan čas dolazi Zvezdan Đuri, znaju ga svi, u to vreme bio asistent koreografa, na čas i kaže da li ima zainteresovanih da se upišu da u Kut Železničar, da igraju, da eto sljedeće godine imamo Poljsku zakazanu, pa letovanje besplatno, pa ovo, pa ono. A to vreme baš i nije bilo neko sjajno vreme, smo svi mogli da putujemo gdje god hoćemo. I Boga mi tu se primimo mi priličan broj. Dosta je tu bilo već igrača koji su igrali da po seoskim društvima ili negde, pa su prestali u nekom trenutku i sad su se ponovo prihvatili toga, kao da je juče bilo. U sali školskoj, svi onako smo bili taj dan obučeni u školi, ja sam neki žuti džemper imao, to se dobro sećam, kaže, igramo tamo Krivo kuće, pa je bilo Haj povedi veselo, to je za mene sve bilo vrlo veselo, a sam ja to lako naučio odmah. I onda ide Kosa moja brenovana, mislim, i danas se zamislim da treba da je zaigram. I sećam se, izdvajaju oni igrače i kaže Tadija, onaj mali u žutom džemperu, pošto sam ja uvek bio visok, jel? I izađe mi ja ispred tog velikog kola, jer je baš bila gužva tu unutra. I ja srećam kao malo dete. I to je moj prvi čas folklorni, da kažem. Kasnije, ta moja školska drugarica Dragica, vraćamo se sa te probe, snijeg je počeo da pada, već je bio kraj oktobra, 87. godine, i kroz Boriće prolazimo, to je jedan deo Kraljeva, snijeg pada, pa onako već se uhvatilo belo sve, mi idemo i ja ne znam kako, zaboravio sam šta mi je pokazao tamo. I to se, kao da je juče bilo, naše stope po snegu, kako igramo Krivo kuće, kako pokazuje ona meni, jer ja sam neug za to bio totalno. Međutim, to je mnogo brzo posle išlo. To je već bio kraj oktobra, ja sam krajem decembra prešao u prvi ansambl, 88. već s početka godine dolazi Slavko Panović da postavlja 4 koreografije, koje sam ja brzo skinuo. Iste te godine odlazim na turneju u Poljsku, mislim, mnogi stari igrači su ostali da ne pođu, ja sam krenuo, nisam igrao ceo program, nažalost, jer prosto date šanse onima koji se malte ne bile mi oproštene na turneju. I tako sam ja krenuo sve to. Znači, igralo si i na ulici. Znam mnoge igrače koji su na ulici igrali. Igra se gdje god ti je lepo, a kada igraš, tek ti je onda lepo. I te lepote ne treba se usučava čovjek nigde. Da, oni koji u stvari nisu nikad imali priliku da zaigraju u nekom folklornom ansamblu, ne znaju šta to znači, kako srce drugačije kuca, kakva je to energija i radost. Oni ne znaju šta su propustili i mnogo mi je žao što su, pa slobodno smem da kažem, hendikepirani za taj osjećaj. Ne samo taj unutrašnji osjećaj dok ti igraš, dok si ti na sceni, to je već posebna priča, dok si pred ansamblom, to je tek sreća nemerljiva. Najveća je sreća kada krenem iz Kraljeva ka Beogradu. Pa prođem kroz Kragujevac, e, tu je Slavka, tu je Žika, pa nastavim dalje, Batočina, e, odavde je bila Mira, pa nastavim dalje Svilajnac, o, eto i tu, pa tamo se skreće ka Joci, ka Petrovcu, pa ta...
dođem do Vojvodinu, već Novi Sad, da li je Miki, da li je tu Vrbas, da li je Mile Vujčin kući, dođe do Baške Topole, e, to je već posebna priča. Za to mesto im vezuju posebne emocije. Moram to da ispričam, ne zaboravim. Kada sam krenuo da igram, jel, to je bilo 88. godina, 89. se ide za Nemačku, ja 89. posle Nemačke odlazim u vojsku i dolazi do nekog promjene generacije u društvu. Ja se vraćam 90. zatičem mlad ansambl koji je bio dečja grupa kada sam ja otišao i krećemo od nule praktično. Svi stari su otišli, mlada ekipa došla na zdravim nogama, zdravo krećemo da radimo. U isto vrijeme se u Bačkoj Topoli osniva Vuk Karadžić 90. godine i 91. godine januara mjeseca kreće naša saradnja. Mi, ta generacija, da kažem, to je bila prva turneja toj generaciji da odemo u Bačku Topolu. A oni koji su osnovani isto godinu dana ranije, njima smo mi bili prva turneja da dođe u Kraljevo. To je tako lepo druženje bilo. Mi smo se s početka družili dva puta godišnje. Mi, dva puta mi tamo, dva puta oni kod nas. I od tada datiraju, to je 91. godina prošlog veka, prijateljstvo sa Dejanom Minjićem, na primjer. Znači, sa kolegom sa kojim u pola dana, u pola noći mogu da pričam o svemu i svačemu. Ne samo sa njim, još je tu tih igrača. E, to je ta dimenzija koju, da kažem, obični ljudi, retko koji može da shvati, a ne može da je ima. Gde god krenemo, na bilo koju stranu sveta, po Srbiji da ne govorim, uvek imamo ozareno lice prijatelja koji nam je tu šta god. I koji će nam se obraduje kad god da nas vidi, bilo koje dobro dan i noći da bude. To je istina. I to je velika stvar nas koji se bavimo ovim. Dene, kako je bilo kad si ti zaigrao ti nekakvi prvi koncert i turneje? Moj prvi koncert je bio 15. april, to je bio dan železničara, obzirom na društvo železničko, pa nastupa tato je bilo kao godišnji program neki. Ja sam igrao jednu koreografiju, Podibar Slavka Panovića. Ja ne pamtim ko mi je ispeglao nošnje, šta se s tim dešavalo. Ja znam da sam bio u velikoj tremi, jer sam igrao sa Dušicom, koja je bila partnerka, koja je stari igrač, a u publici mi je bila Vanja, to je moja školska drugarica koja je tada igrala u Obrašićeć godinama i bila iskusan igrač. I onda ona došla pre koncerta da me vidi da sam se ja to lepo obukao, da li ja to dobro izgledam. I meni su njih dve bile ova pored mene, a ona tamo u publici, ne znam gde, ali osjećam, to mi je bio kao žiri, ne znam kakav. I taj, nije to trema bila. Možda to je bila neka odgovornost ipak veća. Ne mogu da opišem taj osjećaj koji je bio. E, kasnije to posle je krenulo dalje. Jedan danas imam tremu, ali to je jedna trema. Joj, sad ćemo da izađemo na scenu. I žao mi što sam sa scene otišao, nisam se dovoljno naigrao. Kaže, volim scenu, volim publiku, volim aplauz. Ne spadam u te ljude koji vole da se tako eksponiraju previše, ali volim kad se uhvatimo za ruke, kada... To mi je rod najrođeniji pored mene što je u tom momentu. Kakav je osjećaj, Dejane, kad se uhvatiš za ruke sa svojim drugarima? Sad se ježim. To se ne može meriti ni sa čim. To je kao kad zagrliš nekog ko ti je najrođeniji, a nisi ga video, Bog zna koliko. To jedino mogu sa tim da izravnjam nekako. Aplauz kad dobijete. I pao kamen sa srca, jer smo završili, dobro je bilo, znači, a nagrađeni kao neka plata, ne znam kakva. Različitih scena, verujem da je bilo na kojima si igrao, i različitih mesta, i sala, i gradova. Da li ima nešto posebno da pamtiš, da ti je ostalo srcu milo, možda nešto veliko, ili čak možda neka mala scena, neko manje dešavanje? Ono što ću da pametim dok sam živ, sigurno je Sava Centar 94. godine, superfinale radničkih društava. Mi igramo Studenicu Slavka Panovića. Jesi tada prvi put bio na toj sceni? Prvi put na sceni Sava Centra i dan danas smatram da je to scena gde smo mi igrači zaista jedino ispoštovani kao umetnici i kao neko ko se bavi scenskom umetnošću uopšte. Tada sam, dobro, sad je to manje i bitno, dobio nagradu najboljeg igrača i šta ja znam, Pionirskog grada je bilo to proglašenje, neko, sećam se tih reči Bate Lačkovića koji je prišao da mom predsjedniku tada čestita na meni, što je meni bilo, negde mi je godilo, ja sam bio mlad, 24 godine, nakon je to mladost. Ali to pamtim i pamtim koncerte u Poljskoj, to je bilo ranije, 80, to je moj početak praktično, druga turneja, ja nisam mogao da verujem da
je kod njih sve to na tako visokom nivou. Da smo mi posle programa delili autograme. Mislim ja, meni je prvo kad kažu koncert, ja koncert, imam koncert. Zamisli, lepa Brenna ima koncert, pa sad ja imam koncert. Ovo, to mi je prvo bilo teško da usvojim. E, kad sam ovladao tom terminologijom, posle to bilo sve drugačije. Ali ta, ti intervjuje, to cveće devojkama, to je za mene bilo nešto neshvatljivo. Nisi sebe doživljavao tako, ni sebe, ni ti svoje drugare koji izvodite tradicionalne igre? Pa ne, pa neko je davno rekao, nađi posao koji ćeš da voliš i nikada neće da radiš. Uživat ćeš ceo život. Ja sam zahvalan Gospodu što mi je darovao taj talenat, pored nekih drugih, i što ispunjavam taj njegov dar. Pedagoški rad je mnogo važan u prenošenju te naše narodne igre, tradicije i negde sve što pokriva to. Ja sam rano počeo sa dečjom grupom da radim. U to vreme kad sam se vratio iz vojske, znači ja sam već 91. počeo sa dečjom grupom. Šta sam imao 21 godinu? Šta sam ja znao? 4 Panovićeve koreografije i neke 2-3 što smo još imali na repertoaru. Tek se gradio repertoar tog novog Železničara. Ja sve što sam negde naučio, video na nečijem koncertu, ja sam to pokazivao toj dečjoj grupi. To možda i nije bilo pedagoški da ih ja opterećem s nekim težim igrama, a sam nekako, iako ništa znao nisam, tražio neki put šta je to i kako bi to trebalo da bude. Znao sam ja da se tablica množenja ne uči u prvom razredu. I znao sam da se u prvom razredu mora krene od nečega prostijeg. Od slova, na primjer. Od slova, na primjer. Ali je tu bilo i ono, ta moja mladost koja je mene terala, jer sam ja bio vrlo temperamentan igrač. Prosto, tako se od mene tražilo, ja sam to smatra, tako treba. Ja sam mogao da skačem, čini se zlustio da se kačem. E, kasnije kreće, dok sam još u vojsci bio, piše mi moja drugarica Branka, kaže, krenuli su seminari u Mataruškoj banji. I to ono, znaš, seminari folklora. Slušali smo mi od tadije našeg koreografa da postoje seminar na Badi nekad i sve to. To su bile priče koje su mi onako kao deca slušali, kao ono, klinci, pored babi i djede, pored šporete ga slušaju. Te lepa, ta sećanja njihova koji su bili tim seminarima. I sad kreće tu u Mataruškoj banji. Već se raspala Jugoslavija, već je to sve bez veze što je bilo. Dolazim na seminar, radi se Leskovac i Bela Palanka, Desa i Lela. Gledam ja one šta igraju, skidem ja te korake, sve to u redu. Šta je stil, pričaju o nekom stilu, ja ne znam šta znači stil. E onda coka ide po krugu, malo niže, spusti kolena, pazi na ovo, pazi ono, šapne nam. Nikad nije htjela da nas, skaže, ćuške da nam ovako da javno, nego uvijek je to bilo onako fino. I kroz taj rad, kroz to učenje, prvo smo imali od koga da učimo. Drugo, coka nas je tako lepo vodila. Taj seminar je trajao 7 dana. Dve oblasti se rade. Tad nije bilo ni kamera, ni ničega. Šta si naučio, naučio si. Šta si zapisao, zapisao si. Znao sam da učim, ali da pišem nisam znao. Ja i sad te beleške kada gledam iz tog perioda, ja znam šta znači, ja svećam se sebi, jel? Ali to je bilo nekome neshvatljivo, jer ja nisam bio pismen, ali anotacija za mene je bila čudo. I dan danas, ali uspijam se da se snađem sa njom. Ti se seminara Crno reče kada mi je bila grupa iz Sumrakovca. Joj, pa ja sad vidim te ljude koji igra ispred mene. Je to trajalo 7 dana. Nema YouTube-a, nema videokaseta. Ima ih, a su retki to imali. Pa i video to vreme koje je imao. Znači, šta si naučio, naučio. Ja dolazim za seminar, pa što pre da pokažem nešto što mi najsvežije, da mogu da na takav način to konzerviram u sebi, ja ću naučiti drugoga. Izvini što ti upadam u reč. A kako to da ti kreneš na seminare i na edukaciju tog tipa? Pa krenuo sam da radim sa dečijom grupom. I tada je naš predsjednik terao nas da idemo na taj seminar. Jer Centar za istraživanje narodnih igara tadašnji osnovali su Slavko Panović, Mirko Stanković iz KPZ-a Kraljeva i Olivera Vasić. Ja sam srećan jer su dvojica Kraljevčana bila tu. Kasnije taj centar se selio od grada do grada, ali mu je, zna se gde je osnovan. Danas je to Ciotis i ne znam da li radi, šta, ne bitno sve stvari. Ali taj početak nije bio značaj samo za mene. Taj početak, ta 90-a i kasnije, to je bila ekspansija folklora u Srbiji. Krenulo se na terene. Ja nisam ni znao što znači teren, to dobro da se razumemo. Mislim, tek sam kasnije to i saznao i kažemo, ovladao sam tom tematikom. Zvezdan polazi na teren, pošto on vodio prvi tim. Prvi teren, studenčki kraj, idemo zajedno. Zvezdan, Ćure i ja.
to drugara Đurđi Dragana, baba je iz studenčkog sela jednog, pa smo išli gore, pa kreće bezodno prva koreografija. Koreografija kreće, to je bio timski rad. To je u stvari početak porodice. Zajedno smo svi radili na svemu. Bilja je oko nošnje radila, Zvezdan oko koreografije, Vučko je tu skidao muziku, mi smo dopunjavali igrače posle probe, nije, ne ideš u dobru stranu, kraći korak, duži korak, trepta jači, veći, daš kako je onaj deda igrao, pa sve to objašnjenje. I onda se igrači primaju na te stvari, koji deda. Pa taj što je nam to pokazao? Pa kako, deda vam pokazao? Jer nisu znali što to znači. I verujem da je bilo dosta tih terenskih istraživanja i dosta putovanja, dosta zabeleženih igara, pesama. Koliko me čini radosnim u sali kada igračima prenosim ono što ja znam. Kada se trudim da izimitiram onoga od koga sam ja naučio. S početka su to bili predavači na seminarima, pa mi je nekad bio problem ako je predavač žena pa je u suknji. Ja nemam taj osjećaj da igram u suknji, ne igram u suknji. Igram u pantalonama. E, ako je predavač bio u pantalonama, onda meni to okej. Okay. Ja vidim njemu i kolena, vidim sve i znam šta treba da gledam i da naučim. A ako je suknja, tu se ja pomoći Boga mi. Ali sam ovladao time. Naučio sam da znam i šta je stil igranja i kako noga treba da gazi i da se ne igra svuda isto, da se ne priča svuda isto. I često znam da kažem igračima svojim kada radim, da je igra kao živo biće, kao, pa kažem njima, kao vi što ste. Zamislite da je tako iskarikiramo da ona više ne liči kao da igra iz Niša, na primjer. To bi isto bilo kada vi više ne biste znali ko su vaši roditelji, da ste bez porekla. Tako nekad se desi da vidim neki ansambl koji ogoli igru da ona ne pripada nikome. A onaj ko ne pripada nikome, njima se vlada. A Srbi su opstali jer nisu dozvolili da njima niko vlada. Ne znam koliko sam sela prošao, mnogo. Mislim, uvek glavnom zapišem selo u kome sam dobio podatke. Ne pišem selo kroz koje prolazim, mislim, to je tek broj neviđen. Ali, prvi moj teren je bio Crna Trava. Kažem, 95. godine, ja počinjem da, moram se vratim, počinjem da vodim prvi ansambl, ja 25 godina, ne znam gde je levo praktično, i sad zbunjen, sad izlazim ispred kola, ja koji sam dojuče u tom kolu, šaputao sa onima do mene, sad treba tražiti od njih da ćute, da me slušaju, mnogo teško izbalansirati sve to. To je 95. godina, 96. je Smotra Republička. U to vreme merilo vrednosti nekog ansambla. Slavica Mihajlović je radila kod nas Gružu 95. godine, tad se upoznajem zvanično sa njom, znao sam i ranije sa seminara, ali manje. I tad je pitam, imam nošnju Crne Trave, nemamo koreografiju. Ko to može da uradi? Kaže, niko. Ja opet zbunjam, kako niko. Kaže, niko to nije radio, taj teren. Lepo, otiđi tamo pa vidi. Gde da odim, ne znam, na karti da pokažem gde je Crna Trava. I onda ona mene uputi i onda opet Cokin vodič za teren, koji ona doradila sebi i prilagodila, pa mi dala jednu i drugu varijantu, pa kaže, evo ti obe, pa ti negde nađi sebi smernice, šta ćeš ti da dodaš, šta ćeš da oduzmeš, šta je tebi interesantno, šta ti treba, šta ti ne treba. Ako postoje stvari koje ti ne trebaju kad si na terenu uopšte. I tako ja krenem sa mojim drugom Banetom Markovićem i Mokijem, Miroslavom Vojićem. U Crnu Travu putujemo vozom od Kraljeva do Niša, iz Niša presedamo za Leskovac, iz Leskovca autobusom za Crnu Travu. Mislim, tu je anegdota milion i jedna. Da čujemo jednu makar. Ne smijem, to je bilo baš onako... Skoro je Bane bio kod mene, pa smo to prepričavali, pa je to, mnogi, čak ni moja svesa nije znala za to, pa je to bilo novo iza nju, pa smo se smijali tu. Odemo gore, avgust mesec, mi pijemo kafu, neko kafanče malo, neka žena na drvetu stoji, rekao, šta radite žena na drvetu? Kaže, bere lipu. Kako bre lipu? Beru u avgustu, lipu u maju. Skroz zaborave da to je vegetacija tamo kasnije, to sve drugačije. Srećan pa je Moki negdje na nekoj svirci upoznao jednog dečka koji je crnotravac, kome je tata predsjednik opštine, koji ima auto, koji ima kameru, pa je on nas lepo odvezao na Vlasinsko jezero, a mi smo poneli jedan šator, koji nismo ne znali kako izgleda, pa smo ga gore rastvorili, pa su nam se svi u kampu smejali, ali dobro, mi smo se tu smestili nekako, i tako je krenulo prvo terensko istraživanje. Taj Vlada Nikolić, danas je predsjednik mesne zajednice Crne Trave, divan jedan čovjek, zribenik u svoj kraj, nas je vodio kod najstarijih ljudi.
znao je šta nas interesuje, znao da nas odvede. Ali taj teren je kratko trajao, jer smo financijski bili, nismo mogli, prosto Bane je bio srednjoškolac još, Moki tek završio ili završavao srednju školu. Ja da li sam radio, nisam, ne sjećam se. Uglavnom, materijal je bio manji. Tek kasnije, posle nekih, tek 2009. godine sam dopunjavao taj terenski, taj teren, jer je Coka tražila to prezentovo na seminaru, a onda sam znao da je to nedovoljno i znao sam šta me tata, da me tamo čeka još nešto. I onda smo Momir i ja, Momir je jedan moj igrač, nije baš kod mene počeo, Jasmina radila sa njim, ali od četvrte godine je bio u Železničaru i rastao sve nas. I to je dečko, evo danas sam shvatio kod njega posle godinu dana da vidim njegovog sina, znači sam posebno ponosan. Na sve te moje igrače sam mnogo ponosan, koji su rastali pored mene. Ne kažem moji, naši su to igrači sve. On je bio sa mnom na tom drugom terenu, mi smo prikupili dosta materijala, ali sad sam ja otešao na teren kao neko koji je već malo iskusniji. U međuvremenu, kad bio je tu i Temnić 2008. ne, 98. prvi put, pa kasnije dopunjavan preko opet nekog mog druga iz vojske. Ja, to je Cokina neka ideja bila, da god nekoga poznaješ, ti upitaj da li pozna nekog starog svirača. I tako je zaista i bilo. Svuda sam stigao. Sa Slavicom kasnije, to su već bile ozbiljne terenske istraživanja, što za centar, što za cioti, što bez, što samostalno. Stigli smo od Demir Kapije do manastira Gomirje u Gorskom Kotaru. Od, da kažem, Užica do Zaječara. Baš smo Srbiju... Uzduži poprek. Upravo tako. I krenuli smo zadnjih godina, prešli smo malo, prešli Drinu, pa bili u nekim krajima gde žive zapadni Srbi, kako su ih neki nazvali, a i to moram da kažem. Još sam ja mlad kao igrač i kao rukovodila, 97. godine seminar Vase Popovića, škola folklora Vase Popovića u Tesliću. Niti ja znam gde je Teslić, ni ništa. Još je tamo ono posleratno bilo, niko nije smio da ide iz Srbije. Tamo, jedini ja. I, mislim, jedini ja, ja nisam ni razmišljao sve što meni može desi. Prosto... Šta ideš u folklorni svet? A, tamo upoznajem Vasu Popovića, jednu folklornu gromadu, i Miru Lukač. Ta žena, mnogo mi je žao što nisam imao vremena i priliku u životu sa s njom družim više, jer je prosto smo živjeli na dve strane sveta. Ali ta žena je, tu smo imali svi zadatak da napravimo koreografiju na kraju seminara. I dobro, ajde, napravim i ja nešto tam, neke kretanja, i kaže meni Mira, kaže Vasi, od ovog malo će nešto da bude. I priđi meni i kaže, ove stvari se ne rade na seminarima. Što? Pa zato. Nije htjela da kaže da će neko to da uzme ideju, da ovo, da ono. Prosto je, to je bila jedna obrazovana žena i kulturna pred svega. Nije htjela da kaže da ukrade. Mislim, ružno rečeno i jeste tako. Danas je promijenio pogled na sve to i na koreografiju. Jer nekad ako si ti stavila belu radu u Leskovac, ja neću. Da izbjegnem što manje da se liči. Naopak, istu pesmu da stavimo. Od tolikih pesama to igara. To se poštovalo kakvi. I da postavim ja koreografiju, nisam bio na seminaru. Ma nema to pojma, ja nisam kvalifikovan za to. Znači, drugačije sve. Ali to je bilo tamo nekada lepše, finije, čistije. Nekako je, mnogo da mi jeftin postao obraz za neke stvari, ali dobro, tako je vremena ne. Dejane, kako je bilo na tim terenima? Pa ispričaj nam neku dogodovštinu, nešto lepo ti se sigurno desilo, mislim, što verujem pamtiš. Dešavalo se mnogo lepih stvari, imali smo neprijatnih situacija koje se zaborave, ali ostaju negde ucrtane. Naravno da mi je teren Skopske Crne Gore nešto što je meni iznad svega. I teren Krive Palanke. Prvo što je to druga država danas, što ti ljudi tamo koji jesu, ne smeju da kažu da su Srbi. Te političke igre tamo su vrlo žive i prosto vrlo su tužne životne priče. Skopska Crna Gora je ono što mi je posebno tek drago. Te godine je, stvari sljedeće godine, izvodio Mannheim na smotri u Nemačkoj. Jasna Biladinović je bila u žiriju i kreće žiriranje. Sad ovi drugi kolege ne znaju što znači, šta je to Skopska Crna Gora. Znaju šta je Skoplje, znaju šta je Crna Gora. Šta je Skopska Crna Gora? Šta je to? Mi odlazimo na okrugli sto i Jasna, da se obrati svima, ona gleda u nas i kaže,
gde ste našli onu nošnju? Pa srce mi ko kuća. To je 2012. godina ili 13. slagaću sad, koja je bila, 13. čini mi se, nebitno je. Pojavljuje se kostim Srba Skopske Crne Gore prvi put u istoriji, 21. vek. Nijedno društvo iz Makedonije nikad to nije obuklo. Kasnije su krenuli da rade taj teren. Kasnije su krenuli i Kumanovo da rade kada je Mile Vučin plasirao njegovo. Kasnije su počeli Krivu Palanku kad smo mi opet obradili taj teren. A otkud odete tamo, Dejane? Kako to, odakle ideja da ti i Slavka zapucate baš tamo i da te igre zabeležite? Slavkin životni moto je neće nikom, moram ja. Mi kažemo Slavka, izvini, ja sam rekla Slavka. Slavica Mihajlović, za da. Sve one koji ne znaju ko je Slavka. Da, neki zovu Slaja, neki Slavka, za mene je Slavka. Ona mi je nekako i nesvesno opredelila neki moj put. Kada sam tražio pomoć od nje, uvijek sam je dobijao. Nebitno zašto. To su bili kilometarski razgovori, jer ja sam ima bio neiskusan, ne znam. Ne znam ovo, evo ti knjiga pa uči. Ne znam ono, evo ti ovo pa radi. Ko je radio ovo? Evo ti pa ga zvoni pa ga pitaj. Za sve je imala smernicu, a nikad nije rekla ja ću. I dan danas ja ne mogu njoj da vratim to. Ali mogu da vratim svakome ko se meni obrati. Pa kaže, Dejane, imaš li pesmu za to? Naravno da imam. Evo ti. Ne mogu njoj da se odužim. Ali mogu se odužim svim onima mladima koji žele to kao sam ja nekada želeo. I da na takav način širimo dobro. I da širimo jednostavno i drugarstvo, i prijateljstvo, i veselu. Ne raskidimo tu našu. A otkud je ideja da odemo u Skopsku Crnu Goru? Mi smo otešli prvo Demir Kapiju. Tamo smo jedno ružno iskustvo imali. A u Demir Kapiju je bila udata njena igračica Gaga, koja je otvorila vrata svoje kuće, naravno. Jer prosto te terene smo sami financirali. Niko nikad nije stao iza nas. Jeste centar u jednom trenutku dok je bio u kolu, dok je Radojica bio na čelu kola. Ali to je samo jedan odlazak u Skopsku Crnu Goru i Maču je Ciotis financirao. Sve drugo je bilo snađite nešto. Se. Nešto. Ali to je nikad to dovoljno nije. Jer treba naći i smešta i treba sve i svašta. I idemo mi po Demir Kapi, po cijelim okolo. Nalazimo, ali nije to, već nam gori pod nogama, treba se spremiti koreografija, treba se kostim uradi. Kažem ja Slavici, idemo mi u Skopsku Crnu Goru, zove Boru Dugića. On je već imao koncert u Kučevištu, imao je kontakte tamo i tako to je krenulo. Tamo smo se upoznali sa ljudima iz Srpskog kulturnog centra, mislim da se tako zove Vuk Karadžić Kučevište, koji su uputili na određene ljude. E, onda se vrata samo otvaraju. Kada uđeš u jednu kuću, već ti iz nje ti kažu, e, ona je svira, ona je pevao, je dobar igrač bio. Imali smo djedu, Ilija Belinski se zove, ili se zvao, ne znam, 18. godište je bio. Slavka sjedi sa strane, ispituje, ja snimam, dole, da li je bio beton ili zemlja, ne sećam se, i kako ja gledam, što je mali prostor, dnevna soba, zimska doba, morali smo unutra, i ja gledam, noge mu snimam, u trenutku jednom, meni se upakuju u kadar i glava, i leđa, i noge, i kolena, i ne znam šta se desilo. Deda je izvodio čučnjeve. Čučuk to mi pokazivao. Ja, znači, nema vazduha, stalo sve. Taj deda je onako, baš mi je u jako lepom sećanju, njegova životna priča. Mislim, kad si na terenu, bar to je naša praksa, i moja, i njena. I najžalije mi je u stvari što nam odlaze ti ljudi koji su živjeli te igre. Iako mi beležimo sećanja. A su te igre u njima živjele. Njihovim odlaskom ih nemamo više. I to je meni žao što je, i ljubomoran sam na Hrvate, jel? Što su imali Ivančana koji je istražio cijelu Hrvatsku i rekao, izvolite, to je to. Mi nismo imali to. Mi čak i je i Desinu knjigu Igre Šumadije i Pomoravlja, Prostredni sabor Hrvatska objavio. Nažalost, nešto je kod nas tu uvek bilo malo teško. Zašto ne znam? Pomenuo si da je Jasna Bjeladinović, kad je žirirala to, rekla gde ste našli ovu narodnu nošnju. Gde se skrivala ta narodna nošnja? Da li ima još uvek originala i kako ste sve te komade nošnje stavili na scenu? Jel su rađene rekonstrukcije? E, tu počinje jedna druga priča. Radio sam i ranije nošnju. Prvi su im bili kružanski zubuni za potrebe društva kome se vratio.
pa sam vidio da to meni ne ide loše. Moja baka je šila, sestra je šila, pa su nekako negdje nešto naučile, pa su to većinom one radile, ali sam ja tada učio djevojke da vezu, koje nisu znale, pa radne akcije, prela i posela, jel? Pa je to tako ispalo vrlo dobro. Krećemo na Skopsku Crnu Goru, kakva je nošnja bila? Imamo mi onu knjigu, kako to izgleda, taj stari tip sa tim crnim vezom, mi dole, te nošnje ne vidimo nigde. Kakva je, šta ste nosili, kakva je nošnja bila? A jedna baba kaže, pa naša crnogorska. Ja zbunjen, neka crnogorska nošnja, došu u Makedoniju, mislim. U stvari njihova, Skopska crnogorska. I onda ona počela da iznosi jedno, drugo, treće. Naravno, kad odemo na teren da skupljamo građu, igre i pesme, o nošnji pričamo, ali nošnju ne kupujemo. Jer je u tom slučaju ona stavka broj 2 koja će doći na red. Prvo završavamo sve što imamo vezano za ovo. Drugi odlazak ili deseti već koji je, e tad idemo da sakupimo nošnju. Dobro, Dejane, ajde samo malo pauzu. Pričaš nam o nošnji, o igrama. Ajde ti nama lepo objasni. Skopska Crna Gora, koja je to oblast? Da malo plastičnije možemo da zamislimo u glavi. Jer si pričao Skoplje, ne znam, Crna Gora, znamo gde je Crna Gora, znamo gde je Skoplje, to su različite strane, a gde je Skopska Crna Gora? Skopska Crna Gora, kada od Skoplja krenete prema Šar planini, iz Skoplja se vidi i Šar planina. Odmah pređete autoput, prvo selo su, čini mi se, sa leve strane Brazda, Gluvo, sa desne idu Mirkovci, pa se redom gore penjete u Kučevište, Pobožje, Ljuboten, Ljubance, Brazdu sam pomenuo, pa sam zaboravio sa ta sela kako se zovu. To je jedan kraj od malog broja sela, mislim da ih 9 ima samo, 2 su ugašena. Bilo ih je više, pa su ih i Albanci osvojili. Ljuboten je danas većinsko albansko selo, iako je bio vekovima srpsko. To je mnogo tužno, kažem, taj teren je bio meni toliko, da kažem, bolan, pa i jeste bio bolan. Mi krećemo Badnji dan, tamo se pale velike vatre u oči Božića, mi krećemo za Srbiju, u svim tim selima, svim raskrsnicama, velike su spremljeno već drva za te logorske vatre, svuda trešti muzika, srpske zastave, trobojke. Retki su koji smeju to, dakle, da se jasno deklarišu, jer prosto u pitanju je opstanak i posao i sve ostalo. Ja se sećam kad sam prvi put videla tu nošnju na sceni, rekao si Mannheim, ja znam ko je Mannheim i šta je Mannheim, ali za one koji ne znaju, to je Srpsko kulturno društvo Sloga iz Mannheima, da. Iz Nemačke, sa kojim Slavka sarađuje. Da, to je društvo sa kojima jako dugo sarađujemo. Ja sam prvo radio 2 godine ili 3, pa onda je Slavka nastavila, sam uvijek ostao tu kao prijatelj društva i velike prijatelje u tom društvu imam. I Dragana, i Tošu, i Silviju, i Dragišu, i da ne pričam dalje. To više nije samo kolegijalnost i saradnja neka, nego je to prosto prijateljstvo. Ali da se vratimo mi na tu nošnju. Ta nošnja je kraljevska, specifična, ta oglavlja. To je nešto posebno. Ja sam se uvek divio tim našim ženama starim, koje prosto neuke, da li su pismene ili nisu bile, to ne znam, retko koja, šta su one stvarale. I odakle im ideje za tako neke stvari. Ti zubuni Skopsko-crnogorski, koji su kod devojaka pokriveni resama, ispod njih se uvijek krila, se kaže, protiv vražbina, neki detalj od perlica, oni kažu od monistre. Pa onda, što je zaista jako interesantno, na glavi, kako preveže maramu i sve, imala je kao brošić, isto od monistre, gde je pisalo njeno ime, pa ako se nekome dopadne, da je neko znao kome je reč, jer je bilo nepristojno se devojka da kaže svoje ime, obzirom da su u to vreme još igrali momci u svom kolu, devojke u svom kolu, držanje za marame, pa tek dok došlo za ruke, pa dok je došlo do mešovitog kola, prošlo je mnogo vremena. A sve se to dešava u kratkom vremenskom razdoblju, možda nekih 100 godina, možda i manje. Ceo taj način držanja. Tako da, u koju god smo kuću ušli, svaka od tih baka je najbolje radila oglavlja. Krpe da namesti devojkama. To, ja što znam, nije da ne znam. Dobro, dolazi smotra u Mannheim, sa Mannheimom, treba namestiti ta oglavlja. Kako? Slavka tu, ja tu, prvo sve, treba sve ono opremiti, namestiti haljinu, da onaj rub bude izvrnut, da sve to legne, da to bude
kaže, kao da je za svaku devojku šiveno, ali glava, kako ćemo glavu, polako, deo po deo, da li je ovako, da li je onako, prva, druga, već kod treće je išlo samo sve. I to je zaista bilo, bio sam ponosan. Verujem. Evropska smotra, gde je bila tad kad su oni izvodili te igre? Čačku. U Čačku su izveli. Tad su bili gosti u Kraljevu, u tadašnjem ovom društvu Sedam kruna, i imali smo koncert pred kraljevačkom publikom i onda su odveli u Čačku. Ja verujem da je to bilo spektakularno izvođenje. Prvi put se videlo nešto od srpske tradicije. Isto kraj, da. Da. To je bilo nešto... Ta prva smotra u stvari uvek je nekako bude najbolje izvođenje, najviše energije u njoj bude, najviše se daju tad igrači. Kasnije to bude navežbanije, ali to unutrašnje što nose u sebi kada se pojave, to je inače ansambl koji je posebna priča. Imali su neku ludačku energiju, neki adrenalin, iz toga ansambla je potekao Dominik koji je danas radi u Berlinu i vodi ansambl jednako dobro kao što je bio igrač dok je bio u Mannheimu. To je nešto, bili su čudo. Nemam drugo reći da kažem, zaista su bili čudo. Ali Dejane, zahvaljujući tvom i Slavicinom radu, dosta je tih terena oživljeno na sceni i imamo priliku da vidimo možda i zaboravljene te igre i narodnu nošnju i pesme. Ja sam se uvek pitao, ajde, jasno mi je što neko ne ode u planinski kraj. Nepristupačno, nemaju dobra vozila, šta znam. Ali nije mi bilo jasno da nekome bude daleko, na primjer, selo Dublje, koje je pored Svilajnca 4 km. Od autoputa, da li ima pola sata vožnje. A u tom Dublju žive tetevenci. Ta životna priča tog naroda je tek zanimljiva. To su Srbi iz Tetova, koji su ne znam tačno koje godine, krenuli trbuhom za kruhom u Bugarsku na rad, gradili su manastir, bili su pečalbari, zidari. Tu su formirali svoje naselje koje se nazvalo Veliki izvor, Goljami izvor. Gradilo se, gradilo, i sada, zaboravio sam ime, znam da se zove Dejan, a preziva se Andrić iz Dublja, on je pričao tu priču. I kaže, krenu ti naši iz Goljamog izvora, pa izgubili navigaciju. Nisu znali gde je Tetovo. Dođu do Velikog izvora kod Zaječara i tu naprave selo. I u jedno vreme je postojalo staro i novo selo, Veliki izvor, jer su bili starosjedeoci i ovi koji su došli iz Goljamog izvora, pošto tamo prosto završio svoj posao, selo je malo, neko je ostalo da živi dalje tu, prilagodio se Bugarima, ovi su krenuli dalje da traže svoju sreću. Kako je Veliki izvor postao mali za toliko nas, ljudi, oni su sišli do Morave i oko Svilajnca kupovali zemlju i krčili šumu sve dublje i dublje i nastane selo Dublje. Danas Dublje imamo i po Mačvi i na mnogim drugim krajima, uglavnom su na isti način imena nastala. Tada su narodnike smatrao Bugarima, pa nisu baš bili raspoloženi što im dolazi drugi narod neki tu u komšiluk. Međutim, kada došlo se, kaže, na ispitivanje odakle su, šta su, kada su ljudi rekli odakle dolaze, kojim putem prolaze i šta, kralj im je darovao zemlju pored Morave, tu se nastanjali, tu su život živeli. Mi smo imali tu sreću da zabeležimo samo 4 igre koje su preživele, njihove, autentične, tetevenske. Igre oni danas i kukunješ i zavrzlamo i svašta nešto od tih zatečenih igara, ali su samo te 4, srećaju se 5, ali nema više ko to da odsvira. Ta lazarička nošnja njihova, devojka sa onim oglavljima, sa onim paunovim perjem, na njoj sve i svašta, nošnja bogovska, se kaže za pred cara. A meni je mnogo žao što niko nikad nije uradio pre nas da to pokažem na sceni. Bilo je mnogo većih ansambala i mnogo, uslovno rečeno, većih imena koji su sebi mogli tako zadužbino dignu. Što će to prikazati? Nisu. Slavko i ja smo to doneli opet u Mannheim. Opet je to Mannheim izvodio prvi. Jer to je nekako bio ansambl koji je uvek želeo nešto novo. I nisu pitali šta je. Prosto maksimalno poverenje i puštene ruke. I idemo. Nama šta, ne šta padne na pamet. Nego šta znamo da možemo, a sve smo mogli.
Sećam se kad sam videla to oglavlje što si malo pre rekao, kao šta je odakle, iz kog kraja sveta je ovo? E, za to oglavlje isto, samo jedna baka u selu to znala da pravi. Dobro, mi smo obavili teretko istraživanje, sad ja zovem za nošnju da odem. Ta baka se šlogirala u bolnici. Šta ću sad? Ko će da me nauči? Imao sam fotografije. Video sam original, imao sam ga u rukama. I krenem ja polako i napravim to. Sećao se sastavio na svoju glavu i poslao Slavici sliku. Naravno se zasmijela i rekla bravo, jer je zaista dobro ispalo. I pa i na to sam vrlo ponosan. I još što sam ponosan. Mislim, preterujem, počinjem da se gordim, ne volim to. U okolini Velike Plane, kad smo ja sedmicu radili, našli smo sasvim novo žetolačko pevanje. Što bi rekli, na novi glas. A opet, ta Velika Plana je opet pored autoputa, opet pristupačna. Selo Kupusina koje je Šumadija naša lepa, sva ustala se, da nema teškog predela da se dođe dotle. A mi smo uspeli da nađemo nešto novo. Ali opet kažem, to je ono naše što prilazimo tom našem čoveku kao sebi ravnom, u stvari on je viši, on je iznad nas, jer mi od njega učimo. On je nama profesor tada. Ja znam mnoge kolege koji su, vrate sa terena, ovo je ružno ću da kažem, ali moram da kažem, sa malo materijala prikupljenog. Ali isto znam da oni tamo sednu ovako, da sto i da li znate tu pesmu? Baba sam možda pogleda, znam ili ne znam, mislim, zbunjena da bude. Kako sam srećan kada mi izađu igrači iz sale, naročito mala deca, kada su im oči ovolike. Tako sam srećan i kada izađem iz kuće gde smo snimali neku babu i ja vidim od onog pogleda koji je zamagljen bio kad smo došli, jer je starost već tu, ja vidim mlade oči koje se sećaju i najsrećnije se kaže, dete, vrati me kad sam ovolika bila. E, to mi je rečenica koja me onako razoružava uvek. A da, ali to ima istorija? Smijem slobodno kada je to zanat, jer prosto svi mi znamo da pričamo. I svi znamo i da igram, ajde. Ali izvući od nekoga, naravno to je stari svet koji se sramoti. Sramota ga da sad baba tamo neka od 80 godina do sada da igra. Mislim, bilo je tu mnogo situacija da je sa crnom maramom bila žena, pa je skinula maramu i zapevala, jer je bila svesna šta mi radimo. Jer ono što nije zapisano, nije ni postojalo. I to nam je uvijek negde vodilja. Da prosto nešto treba da ostane iza nas, što jeste zapisano. Zapisano na ovakav ili onakav način. Da li to bilo prezentovano na seminarima, pa je ostalo u tim građama zabeleženo. Da li je to na nekim našim rukopisnim, našim rukopisima, neko će to koristiti. I bavit će se time. Nauka, kogod. Dejane, koliko je zabeleženo od naše tradicije, od igara, pesama, muzike, nošnje? Koliko je zabeleženo? Smatram da nedovoljno. Nedovoljno, i to je ono što sam malo pre rekao sa ljubomoran na Hrvatičnim divančana. Coka je krenula sa tim seminarom i sa terenskim istraživanjima. I time je zarazila nas sve u tom trenutku nekom. Mnogi su odustajali već posle svog kraja, jer prosto to košta. Nikad nisam razmišljao da li imam pare za hleb, ali sam za teren morao da imam pare. Sve se tu negdje vrati na kraju. Se kaže, otvore se vrata, neka se zatvore, ali se neka otvore, pa niko glada nije umro. Tako da i sva ta financiranja, to negdje se isplatilo, kasnije se vratilo kroz neke druge strane. Ali samo to zadovoljstvo što smo uspeli da to zabeležimo, e, to je ono kada se vraćamo sa terena kolima i ćutimo u kolima. A na licima osmeh. A vama lepo. Ništa se ne priča. Uživamo u sećanjima, se kaže. To je neprocenjivo blago, ta naša tradicija, to nasleđe koje nosimo od predaka, nema vrednost. Vanvremenska je vrednost i greota je zaboraviti. Pa, meni nikad nije bilo jasno posle Drugog svjetskog rata, jel? Sve je preuzeto od Rusa, mnoge stvari su preuzete. Jedino nije odnos prema sportu i kulturi. O kulturi ponajmanje. S
Sad, danas mi to i jeste jasno, jer se kroz narodnu igru i razvija i nacionalna svest. Ono Jugoslavi to nije odgovaralo da bude tako, jer je prosto bila ideologija bratstva i jedinstva. Meni je žao što danas u ovoj našoj Srbiji ne shvati država da je jedino ova armija folkloraca ta koja će nositi Srbiju i pronositi. I to je ono što sam malo pre rekao. Kad sačuvamo igri identitet kroz stil, kroz svenošnju, kroz muziku, tako ćemo i Srbe sačuvati. Da postoje kao nacija sa poreklom, sa pedigrejom, da ne kažem. Tako isto i to. A da je neprocenjivo blago, shvatit ćemo kao ne budemo imali šta da snimamo. Još uvijek imamo. Još uvijek možemo da beležimo. I beležit ćemo sigurno, sporadično, tamo koliko gdje može. Žao mi samo što to nema da se objedinje na jednom mestu i žao mi što to nije išlo u sistem. Skoro sam imao susret sa Savom Miloševićem, fudbalerom našim slavnim, proslavljenim, koji kaže da su svi čudili njemu da takav čovjek, te konstitucije, ima takvu koordinaciju pokreta. A niko nije znao da se on bavio folklorom 6 godina dok je bio u Semberi, tamo gdje je rođen. I on kaže, to je neprocjenljivo. To je ono što treba svi da rade, kroz školu. Kroz sistem. Kroz sistem. Mi danas imamo školu u Kikindi. Ne znam da li je ono u sistemu. Imamo i akademiju u Beogradu. Isto ne znam kako je njen status u našem društvu uopšte. Mi nemamo gdje da se školujemo. Imamo koreografsku akademiju u Bugarskoj, u Rumuniji, ali to se učiš na bugarskoj igri. To nije srpska igra. To nije srpska tradicija. Ja sam imao veliki problem da prihvatim da postoji stilizowana igra. To je meni bilo godinama neshvatljiva stvar. Prosto, ja sam bio tradicionalista, jer sam te kasnije shvatio to bilo pogrešno. Da prosto umetnost je umetnost, pa na koju stranu se razvija tim putem, prosto nemaš ti šta da gledaš, da li se to sviđa, ne sviđa, da treba, ne treba. Ima mjesta za sve. Apsolutno. E, jedino što ja smatram da je srpska škola. Srpska škola je autentična igra na sceni. Znači, razlikujemo se i od Bugara, i od Rumuna, i od Rusa, i od svih. I budemo dovoljno atraktivni. Meni je nezamislivo da, na primjer, u Srbiji retko gdje pevačke grupe koje nastupaju pobude interesovanje publike. A zamislite u Litvaniji, znači, naša pevačka grupa nastupa, publika Tajac. Tad je bilo popularno, to je bilo pre, Boga mi, 20 godina, Zaspo Janko pod Jablanom, kreće, to je Tajac u publici, to je jedna doposmjena atmosfera. Ne znam, kreće druga pesma, publika se budi, kreće drm košuljom, drm, drm, drm. Publika prati ritam. Mi smo ovacije doživljavali da je turneji. Pevačka grupa. I tad sam rekao, pa što ovo u Srbiji nije gde zna i šta kažem i gde razume, gde je njegovo. Ali kod nas je to nekako malo stidno sve. A opet je to nedovoljno plasirano na pravi način. Ja danas kad vidim na televiziji djevojka koja je poluobučena, nosi jelek, to je za mene velika sramota. Mislim, ja pokušam da budem, možda to u trendu sada, jel? Da mladi tako gledaju, ali prosto ne smeš tako da gledaš. To je nešto više od odrednog predmeta. To je nešto više i od lične karte tvoje. Mnogo više i mnogo svetije. Da, drugačiju priču priča. Ali isto tako, da se nadovežem na to tvoje da polugola devojka obuče jelek i da izađe tako, ali evo, recimo, da neko obuče narodnu nošnju sad i izađe na ulicu, odmah će da pitaju, gde je festival, šta se dešava, koncert neki? Ja sam doživio u Beogradu, jedne smo godine igrali na promociji Dragačevske trube. U Knez Mihajlovo je to nešto bilo i mi smo se negdje tamo oblačili, negdje iza, ne sećam se nigde. I mi smo u noći trebali da prođemo do Knez Mihajlove i devojka je prošla samo, Bože, svašta 20. vek, tada je još bio 20. vek, 20. vek. I ona u nošnji, narodnoj. Meni je njoj bilo žao. Što ona ne voli to što ja volim? Ali, vraćam se na početak, smatram da je ona hendikepirana time. Ne ja,
Ja sam bogatiji za mnogo veću dimenziju. Jer svuda u svetu svoje ono se ceni i poštuje. Svako čuva ono svoje i svoj identitet. E, vidiš. Sad je to meni jasno. Ja sam obišao puno sela i puno terena. Najmanje sam istraživao svoje selo, svoj kraj. Mislim, istraživao sam ga stalno, pomalo. Jer sam uvek nešto, kao što i svoju babu nisam snimio koja je mnogo znala. Jer sam računao, ona je moja, ona je tu, ona će do veka da živi i do veka da mi priča o tome. Ja sam puno zabeležio od nje, naravno. Ali znam da je još više znala i kako sad dolaze neki problemi. Joj, baba je znala kako se, kad kašlješ, šta treba da kažeš pa da ti prođe kašalj. Njoj je prolazio kašalj. Možda bi mene kad bi znao što treba da kažem, a ne znam sada. Tako da iz sela oko Kraljeva sam malo istraživao. To nije malo da nisam ništa zabeležio, ali malo jer znam da sam mnogo više zabeležio drugim mestima. Tako je verovatno da je i to što si kazala. Nekako nam je ono tamo što nam je dalje, to nam je nekako bude zanimljivije. Zašto? Pa ne znam. Ja bi žarko želela da vidim na ulici, recimo, obučene devojke, žene. Ne mora to da bude cela narodna nošnja, u smislu ono, full, ali kao modni detalj. Ja sam uživao u razgovorima sa Verom Ristić. Znamo svi Veroslavu Ristić, koja je dovoljno godina imala i dovoljno se rano rodila da je pamtila. Ona je u Sarajevskoj živjela i kaže, ja pamtim mlekarice sa Banjice koje su dolazile i donosile nam mlijeko. Zatim prekačama zagrnutim, sa opramačama na ramenu, ja je gledam ovako, ja, mislim, ljubomora što ne mogu da doživim tako nešto. I mnogo bih volao to da vidim, zaista. Ali čini mi se da se negdje to budi sporadično, naravno. Više to stvar slučajnosti nego prave namere. Ali mislim da tu opet to sve mora u sistem da uđe. Da nam to bude dobar dan. A ne da nam bude ne iznenađenje, nego nešto podrazumevano. Nešto što je, što tako treba. Sad moram da ispričam i ovo letos na kampu na Goliji, koji organizuje naša strana sveta, se zove udruženje koje to radi, moja veliki drugi prijatelj Kosana i Goca Timotijević. Okupljamo decu Kraljevačku ili uopšte iz Srbije, gde idemo na Goliju, u jedan motel, šetamo po ceo dan, učimo da igramo kao radionica folklorna, pa ima tu i književna radionica, pa učenje stranog jezika, pa kulinarska radionica, pravimo kolibe, radimo sve i svašta nešto, jašemo konja naravno, sve to bude tu. E, ove godine smo imali dva momka. Sad ne znam tačno ko je odakle, da li su obojica rođeni u Australiji, ali su kroz Dubai prošli obojica, jedan dan danas tamo živi, drugi je došao u Beograd, živi tu, tate su IT-evci. I Andrija Mali, taj koji je iz Dubaja došao, nikada nije došao u dodir sa srpskom tradicijom, prosto dete rođeno u belom svetu, roditelji svojim putem i trbuhom za kruhom, jel, zauzeti, Mali nije znao šta je kolo. I prvo kada smo krenuli tome da pričamo, da naučimo Moravac, on je bio onako malo rezervisan. Potom je ulazio sve dublje u priču. Kukunješ, već on zna imena kola u 6, kola u 3 da razlikuje, šta je šta. Jedno bistro dete od 11 godina, zaista izuzetno. Da bi na njegovu inicijativu, ja njega učio kasnije i čačak, i staru vlajnu, i svašta nešto. I on se vratio kući i bio je ljut na oca, jer ga ništa nije naučio o tradiciji. A on ga nije naučio, ni on nije, ništa puno nije znao. Međutim, Andrija je začeprkao. I ja verujem da će on napredovati u tome, da će se obrazovati u tom pravcu. I što mi je najmilije, posle Golije, Andrija izrazio da želi da se krsti. Jer nije bio kršten. I to su te stvari koje prosto mi ispunjavaju negde. I kao čoveka pre svega, koji radi ovaj posao. Kao nekoga. I to su one stvari koje ne mogu se poraditi ni sa jednim drugim poslom. Koji drugi posao može da izvede vam dete na pravi put? Škola da, ali škola u nekom drugom svetlu to radi. I u drugom svetu. A dete u ansamblu je dete u porodici. I dete koje prođe kroz ansambl, to je dete iz velike porodice. I uvek ima ko da ga zaštiti, da mu pomogne. Ja pamtim da sam mnogo igrača, mnogo, ružno, neću da kažem da je mnogo bile par, gde smo imali probleme i sa centrom za socijalni rad. Smo sarađivali da bi njih izvukli iz tog trenutnog okruženja jer su bili krenuli nekog stranputica.
za mnoge sređene ocene u školi nikad kazao nisam. Ali mi je milo, prošle godine u Poljskoj na turneji, dolazi moj, jedan od mojih igrača, 400 km prešao, da dođe da me vidi. Meni je srce bilo, ma koja Poljska, veća od Poljske. E, to su te stvari koje su, koje mene lično ispunjavaju. Ja kažem, negde nisam se ostvario u onom poziciji roditeljstva i neke svoje lične porodice takve, ali negde je to kompenzovano kroz svo ovu decu koje su pored mene porasla i koja dan danas su tu i pamte to i na koje ja u svako doba dana i noći mogu da računam i da se oslonim. I oni na mene, naravno. Mnogo interesantnih tvojih priča nismo ispričali ovaj put, ali Dejane, naravno, ne završavamo razgovor sada, dogovaramo se za sledeći da nastavimo, jer verujem da ima još mnogo što šta lepo i dobro da čujemo od tebe. Za kraj ovog prvog razgovora, tvoja poruka mladim roditeljima, zašto je potrebno da decu upišu na folklor? Zašto je potrebno da decu upišu u kulturno-umjetničko društvo i da deca budu deo folklorne porodice? Ako želite da vam deca budu zdrava, na zdravim nogama, sa zdravim promislima, sa zdravim okruženjem, pametno rukovođena i pametno kanalisana energija njihova, dovedite ih. Ja uvijek kažem, vaše je, vi ste svoje završili, vi ste dete doveli, odavde je naše. S punim poverenjem ostavite dete, idite na kafu i dođite za sat vremena. I kad to dete srećete, izađe iz sale. Ja sam svoj posao završio. Dragi naši ljubitelji kulture i tradicije, toliko od Dejana i od mene za ovaj put. Naravno, vidimo se mi ponovo sa Dejanom, drugom prilikom, a do tada lep dan, srećno i svako dobro. Prijatno!